Internet. Dakle, doktore, došao sam, tražim savjet jer imam problem. Da, slušam te. Već 4 godine, svakog dana. Postao je deo našeg uobičajenog života. Trošim svoje vrijeme na igricu Team Fortress 2. Od ponoći do jutra na TeamSpeaku. Problema je sve više. Iako su nam rekli da ih nećemo imati. Dakle, doktor, posle 4 sata i 20 minuta sam ja konačno ovde došao da vam kažem svoj problem. Tri lika suočavaju se sa njima. Doktor im nešto bez veze govori. Znači, ja ceo svoj život provodim na internetu, znači, počnem Instagram, MySpace, YouTube. Šta li se desilo? Doktore, ja imam zakazan. Kad si ti zakazao? Ko si ti, bre? Sada sam zakazao. Saznaćete uskoro na Garisa Klise kanalu. A film izlazi do kraja januara. Igor, hoćeš reći nešto? Pa ništa.